Evo 20 tibetanskih savjeta za srećan život. Poslušajte ove savjete koji vas ni na šta ne obavezuju, ali mogu učiniti vaš život boljim. Nije ti jasno? Pitaj. Neko ti nedostaje? Nazovi ga. Želiš nešto? Traži. Želiš biti jasan? Objasni. Ako si pogrešio, odmah to reci i ne traži opravdanja za sebe. Uvek imaj na umu da svako ima svoju istinu i da se ona često ne poklapa sa tvojom. Ne komuniciraj sa lošim ljudima. U životu najvažnija je ljubav. Sve ostalo je uzaludnost. Problemi čoveka postoje samo u njegovoj glavi. Pokušaj da izvučeš zadovoljstvo iz svakog događaja. Uvek imaj na umu da drugog života nemaš. Ne budi dosadan. Zapamti da nikome, apsolutno nikome ništa ne duguješ. Zapamti da ti niko ništa ne duguje. Ne žali vreme ni novac koji si potrošio na zadovoljstvo spoznaje sveta. U životu uvek računaj samo na sebe. Veruj svojim osjećajima. Budite strpljivi. Živi danas, jer juče je prošlo, a sutra možda nikada neće doći. Znaj da je današnji dan najbolji dan.